definiciji, ja od njih nasledio, ali nemam partnera. Parkiraš? Ja. Parkiraš prikolicu, na primjer, na nekoj destinaciji, nećeš ti sad ideš po nekim, ne znam ti, putevi, što ideš kolima i obiđeš. Na prikolici, ono, jes imaju oni krevetiće. Izvin, što je pre svojim malim bilo, pre, ja ga nisam video, ne znam koliko, pa nisam, ono, 16. Sad što je ušao. Pre, ono kad sam ja počeo da gledam... Pa Neca, pa igrao je prošlo nego. Pa dobro, levo krivo. Ali da, on, kad sam počeo da gledam ono, prošlo polusezonu, ovaj, on je bio standard. Ga nije posle bilo uopšte. Možda ne dolazi, oni ako ne dolaze na treninge, neće. To znam, pa to i tako i treba. Što neko blesao da... Blesao dolazi na treninge, a ovaj će doći samo na utakmicu i on će da igra. Evo njega! To je, ne ti sam pravo. Evo njega, on je rašao. Na vreme što mi se čisti to, čisti sam. On je bio nevjerovatno, stvarno je brz. Malo. Brz je. Brz kao... Pa da je prošle nedelje, koliko je, da tri gola je dao, prošle nedelje. Čak brži od lopte. On baš peče. Šta je Sofija radila prošle nedelje? Uja. Mnogo je slatka, ona mala je kome. Neverovatno je. Ne. Ali ova da priča s nekim, da li je s tobom pričala na telefonu? Da, ili je, sa mnom. I se gleda po tribinama, znaš da nas vidi gde smo. Kaže, ne, ja joj kažem. Kažem da Marini roditelji su tu. Ja, evo ih mašu nam. Da, da, e pa to ona je krenula, gleda i... Kažem, pogledaj. Ja sam vata rekao, sad ne znam s kim priča, neko. Kažem, pogledaj u levom čošku, gledaj u sredini. Da, da. Jesi tamo bio? Da, da, pa tamo ono na sredini. Ja kažem, pa kažem, oni snimaju. Ja kažem, ne snimaju, ja kažem, vlada snima. Ne znam se s tim ne bavim. Ja, znači, pričao se, pa sam rekao, ne znam s kim, s tobom, da s Marijom, rekao, priča, koje, pa vidim da je neko, ne shvataš da je neko objašnjava, i ona gleda, gore. I posle kad su pošli mesta, siđe da se pozdrave. A ja kažem, meni Marija, kad on je već treći dan izvodio, 14 dana. O, kaže, to u vaše vreme, kad je to, kaže. Ko? Znači, mi smo bili, ne petak, nego četvrtak. Četvrtak otišu negde, tamo, 6:10, tako. A Jovana me je tad zvala, negde oko 1:30, 2. Oko 1:30, 2, bila je sa Sarom na polju policiju. Znači, Sara se bavi, od vazduha. I došli mi, mislim, 4 sata spava na trosedu. I ja je ljubim, mašem. Uvati je mlađa. Uvati je mlađa. Korna. Ma jok, nema šan. I ovako je držim je na ruci. I ona počela što proteže se, ja je ovdje tu mašo. A za 2 sekunde ne mašo. I ne može da se provodi. Nekih sat vremena, nekako je razbudim. I ukapirao da si da je dugo spavala, čela dreka, glava. Inače, zato... Ovako, da, ne, ono, ovako da zeza malo grčo je imala, ali... Ja, ne nameštaj se, Maks, pre prvu je trebao. Ajde, sad trči napred. Prva. Iš. Pa da. Gde se to štopa? Gde se to tu? Štopuje tu loptu? Trojica oko njega. Pa da.
žena reaguje, jako sam nešto da reaguje. Ja to ne se da pokazujem, da se zameraš. Po čerkom i sa zećom. Dobra lopta. Kostar! Možda im ovako pričaš i sugerišeš, ali ljudi su baš ljubi. A nemojte da je, da je ove, kudite, da ovo, da ono. Da, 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 ajde, šta, ali proći će, ja to je normalno. Baš, baš, to sam znači. Ne smiješ to da radiš. A ova smem. Znači da ti nisu vecvi večeri se u krevetu. Noć. Neće da ih dođe. Moraš da budeš političar s njom. Ja kažem Filip, uopšte nije bio. Šta Filip? Nije bio izgledan. Eto, ne pune dve godine. Koliko je razlika? Više. A ona je rođena 5. marta, a Sofiji će 26. maja biti 3 godine. Znači, da, mislim. 10 meseci, znači 2 godine i 10 meseci. Da, da, nema ni 10. Ovi je naš Filip imali od malena. Nema, ja ne trebim prebjornicu sa... Ajmo stop, mižu, mare, aj maliću! Što se ne bavio? Ne, kako je ono ne bavio. Priču, jalo, priču, jok, jalo, jok, daj! Ko će? Joj, koji je ovo? Gledaj ovo! Pa šta ti, šta to bi? Šta veće, ja, ta mlađa mu prolazi. O, dobro, tako treba i da igraju. Dobro je, dobro je, odlično. Smo i 100 kila. Ne, nego ove daske su... Da, da, da. Rasušne. Hajde sad! Hajde ko je ovo? Sad! Evo mora biti gobe! Da. Dobro je neće. Igor, prizi gore, prizi, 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 prva!
Pazi! Desno, Fit! Dobra, dobra, dobra! Penal! Sudija, jebi se! Ajde, kontra sad, bre, kontra! Nemaš ti pojma, bre, prijatelju. Nemaš ti pojma. Ajde! Prva bre! Nema ofsajda bre, vuci! Ovo je ovaj brz. Ajde! Prvi put kad sam ga gledao, gdje? Kad stigne. Ma kako? On bio po levoj, a Vuja mali po desnoj strani. Kako je, kako je, kako je, kako je, kako je, Filip. Dobra, dobra, dobra. Nema ovdje lopta odmah na put. To je lep poklon. Bravo, Maks. Bravo. Dobro. Lepo šutno. A bitno da se pogodi gol. To je bitno. Ovdje
njegov sin je igrao sa Filipom, kad su počeli da igraju futbol u toj nekoj školi Bugomara, njegov sin je igrao sa Filipom i tako smo se upoznali i postali drugari. A on čovjek, ja mislim, ima preko 2 metra verovatno visine i 180 kg. Znači grmaljao čovjek. I ja jedno se zezam, kaže, ja kad me neko pita koliko im kaže, ne kažem 180 kg, nego 0,18 tona, kaže, to mi je lakše. 0,18 tona, a ovo je ovo, Dima, ide. Ali je dobar. Ajde, kaže, jače, ajde! Ništa mu ne pričamo! Ali svi su jači. Da, cijela porodica je... I supruga mu je punačka, i deca punačka. To je to. Nazad, neće si mu dao. Bravo, Stefane! Šta je izvuk? A ovo su negore ove visoke lopte, ne znaš gde će da padne. Pa ne smije on to da ide. Bravo, Stefi! Sad se oslobodio. Kad ne fantazira, greške pravi. Nemoj to raditi, jebote. Bez potrebe. Ko se je to učio, je da ti kao... Dobra lopta, ajde! Tu sad nema osa. Ravno na golmana, bre. Kako si mu? Aj, bre! Šta ti je, ne? O, Bože. Ali ne razumim kome je lopta. Stijeni prvu. Tako. Bane ušao. Da. 18, pa nisam ni vidio. Kad je ušao? A na poluvremenu. A ušao? Mislim da uopšte vidio. Znači nije trenirao. Ne, nešto je nešto imao, pa mogu tek na drugo poluvreme da dođe. Tako mi je jedan Filip rekao. Šta kao vreme? Ne znam šta. Nešto kao da je, nije mogu da dođe na početak, kao na tek na drugo poluvreme. Ne, sad. Danas. Ja večeras. Da. Tako mi je Filip rekao. Pa nas igrač šutno. Neće ga da tek na drugo poluvreme. Juše! Dobro.
stići malo sutra. Znači, kad ja išao preko, ja ne znam kako bi mene vratili na... Znam ti, mi smo po 30-35 dana bili u Grčkoj. Ja uživam. Mene more toliko relaksira. Majke, ja ne moram, bukvalno ne moram da jedem. Života mi je. Usto polo rukom je bolj. Ali klima, more. Na to njeno, čekaj još malo da ja pogledam, nema vremena, ne ona, a ja je prepustim, pusti! Da prepustim njoj, da. Ajde, traži, ajde, nema veze. Sve što vidi, se kažem Grunića, ne da baca kompare bez veze. Znači ti džavo, idemo, htjeli smo vam u furku da idemo. Na prvi prst, ali znači na zapadnu obu. Prvo, što tamo često, talas. No evo li, jer se nisam ja više klinac. Da se valjam po talas. Meni je sad, što tamo je ne, meni je sad ti divan. Ma kad ustanem ujutru i samo kad vidim Atu što je bilo. Aha, da. Što kaže? Mi smo baš sad imali sve šta je gledalo more i Atu. I mješta im što je opet idemo dole u Volos, Horto, što tu dole bi smo pili. Ali cena veća 200 evra. 200 evra, da. A bukvalno skoro isti termin, mislim, nije isti. Pošto kad smo išli 9.10. A sad idem u drugu. Evo jabuka! Kako da ide za mene? Na plaži. Znači, ne treba ti ništa. Da. Onda je to bolje. Kako što ne vidi? Ti ideš gdje gdje da se odmoriš. Ne vidi, mislim... Pola sata prošlo. Hajde, Bane. Offside! Jeste, Max! Jeste. 2 metra su bilo. Pa je. Sve mislim da ćemo dobiti gol. Pa, vidjet ćeš. Ako ga ne damo, Boga mi... Vidio ovo. Guro ga lakta. A ne vidi. A bije blizu malo pa ne vidi. Čisti bre! A galo, ne zezaj se. Jete. Se ne radi, da mu preseku. Pa, hvala Bogu. Da li će sudija da svira ili neće da svira? Jeste, upravo. A možda ne svira. Pa, možda ne svira. Da kaže, Remplova je i zdrav. Ne. Golman. Evo sad ne. Leđa! Nije. Ja lukam ovo rovanje. Sako je kamera!
Ne, ne, ne. Dobro, što radi? Skočio ga i nagazio. Da. Ej, Brenecu, kako ti je to primanje lopte? Dobra! Tako je! Trojka. Ti to desno mnogo. Sad je lakš. Da, sad je okej. Okay. Bravo, bravo. E, sad je lakš. Što ne znači da treba prime gol. Da. Dimi glavu, tako je, bravo. Povratna! Pa nema nikoga, nema nikoga vama u sredini. Ali povratno imamo... Priđimo, bravo, ovo će ga se... Neka si nije. Bravo, Mari! Bitno da se zna gdje su, šta su, s kim su i to je jako bitno. U današnja ovo je katastrofa. Da. Stefan je dolaze do Bulaka Bula i onda ona uvijek, ja kažem, dolaze na deo, rekli, najbolje da bi trebali svi, u podrumu dolaze, jer pa može neki ljudi primeti s njim. A dobro, ne znam kako je kod vas, znači ne znam kako je kod vas. To može, ali to može svuda bolje. Može. Ne mora podobno, ne znam što je bolje. Ono bi me izgrdilo. Vrata, ne znam što je slika. Dobro šta ga košta. A mogao, ona meni kaže na svoj podrum. Ne može ni da čuje, ni da vidi. Da. Po mome, 10... Dajmo 10 minut. Prike jedno, 7-8 minut. Čekaj, gdje je faul bio? Čekaj, tvoj igrač, bre, povređen, on žuri. Tako. Odma prvo! Tako je nemo! To nema ofsaj, da. Do kraja. To nema ofsaj. Gurno ga lak.
Čuvaj se, Vesna. Šta te napada, žena? Pena! Da, da. Da, da. Ja ne razumem što ga. Burno? Nije normalno, nula. Trojka. Trojka što je dao gol. Filip šutira pena. Pa ne zadnji put promaš? Nešto ima zadnji. Nema četvorka, žuti, nema. A jo, zaboravi, izgubio karton. Kako ga bez veze, gurno, mislim, toliko providno. U levi golman. Da, da, da. Rutinski. Molim? Rutinski. Sad će koga da se pomeri. Golman ček. Da neće posrediti golama. Sad je već. Sad može da svira kraj. Yes. Dosta je, 3-0. Bilo je malo. Pogusto bilo. Ono je svaka čast. Da su dali gol, boga mi, bilo bi napet. Čega? Kako 1-1, mislim. Mislim, primili bi još neki. Pa, znaš, da li bi primili, da li bi dali. I nerešeno je nerešeno. Dva boda izgubiše se. Nisu oni loši, mislim. No, dobro, dobro. Ne. Slabiji su od naših, ali... Ovaj, kao Rajmo, još jednu, još jednu. Polako, polako. Leđa. Još 3 minuta, 4. Cvele. Cvele. Ali cvele. Ili cvele. Znači da je cvele. Ja vidim, brate, o šišu. Ja bih rekao da je ono. Vih, kako uvati. Istegli se. Banić je pukut. Da, to je. Ne, neće. Tako. Zaš? Nema bre, kažem, prebrzi. I on se povredi. Hoćeš svirnuti nešto? Nećeš. Šta je, koleno? Grč. Thank you.
Čovjek zna da izbaci ovako, a sudija ne zna. To, bravo, Fića. Izgleda je. Izgleda je Mark Bije. Mladi, izaš, jer izaš ovo mladi baš. Ono ga na klupu. Što sam ja gledao? A onaj što je 11-ica izaš, on je trebao, nije trebao ni da učinje. Po meni, mislim. Mislim, ne mogu reći trudi se, dečko, ali... Ali, ništa od toga. Bravo. Stefi, Boga moja. Dobar, dobar, rekao sam malo, nemoj da sad pokvariš. Da, da, da. Dobar je bio. A, sad ja sviraj kraj. Dobra. Bravo! Tako je, brate, mili, pa tako je, brate. Čelo ga pogodio. Govorit ćemo se, vidjet ćemo kad nema, ili kad nema utakmice, vidjet ćemo jedan dan, vikenda, da dođete. Ako bude lepše, ovo sad će biti i lepše vreme, da možemo i na terasi da sedimo, što kaže, ma ršum, evo, srušili pumpu. Stvarno? Da, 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 pumpa od 1. februara ne radi, od 1. februara. Da, da, da. I ono, čekali, Prošli vikend su počeli i ono sramili, ali bio ja sa ovim glavnim, ne. Šta je mi ideja? Ima, bilo je na sajtu. Pa supra tam brek, pa on išao džonom jebote. Sad su pustili onaj most u Perveli Miroviće, ali još nisu izmestili tok, topčidrk. Aha. Ali to nema veze momentalno sa saobraćajem. I sad raspisali su znači tender za izvođača radova od mene do tog Perveli Mirovića, 1,7 km. Tu treba da rade ono dva puta dve trake i tramvaj između. Pa čekaj, to ovu patrijarha nije bilo? Ne. Ne, ne. Da. Nju, ali od mene. Da, da, pa znači, dobro. Znači, od raskrsnice. Od gde treba ta petlja da bude ili kako da je, do Perveli Mirovića, znači Rakovički put. Da, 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 pa to to, da, pa to to. U dužini od 1,7 km, to da radi. I to je, znači, to bi trebalo... Ili vašu kuću obuhvata? Ne, sad ne, sad to ne obuhvata kod nas rušenje. Jer kod nas, kad se postavi pitanje za nas, ne reše ni imovinsko-pravni odnos. To im je odgovor. Bilo šta ima da beo pool ili kako se više zove, ne mogu da se setim, na sajtu. I ti radovi bi trebali da počnu.